Fiksizi su male bića, kriju se i stide, često i pod mikroskopom jedva da se vide. vredi, spretni, okretni, maljušni su svi, a fiksiza kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksiza kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksiza kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Odvod. Nolik, pomozi mi da očistim ventilator u kompjuteru. Ne sada. Tom, Tomas i ja bojimo čestitku za godišnjicu njegovih roditelja. Jao, i jadan ti, sigurno si strašno umoran. Ćao Simka, super je što si došla. Imam pitanje, kako da napišem 12-godišnjica, sa crticom ili bez? Znaš šta, prvo napiši broj 12, pa crtica, pa godišnjica. A, da, ali prvo da sipam svežu vodu. Odmah ću... Mama je zaboravila burmu. Jao, ne, šta sam to uradio? Pokvario za mamin i tatin poseban dan. Gde? U kupatilu? Mamina burma je bila tamo, upala mi je u odvod i otišla. I sad je nema. Propade ovaj dan. Nikuda nije otišla. Zar uopšte ne znaš kako radi sifon? Šta? Kako radi? Sifon je posebna zakrivljena cev ispod lavaboa. Voda izlazi iz slavine i sliva se u sifon. Posle toga otiče u kanalizaciju. Ali kada zavrneš slavinu, ne ode baš sva. Deo ostane u sifonu. Ovako je napravljen da smrad iz kanalizacije ne ulazi u kuću. Prsten je mnogo teži od vode, pa ako vam upadne u odvod, neće otići. Ostaće na dnu sifona. To znači da još uvijek imamo šanse. Da, ali kako ćemo ga izvaditi iz tog sifona? Ko zna? Ja ne znam da plivam. Ne brinite, sve je pod kontrolom. Imaš li konca? Naravno. Donesi ga, a ja se brzo vraćam. Ne mogu ovako da popravim. Treba mi lemilica. Tado se, moram malo da pozemim tvoj pakomat. Kakva slučajnost. Sad treba i meni. Masija, onda mi treba tvoj pakomat. Molim? Odmah ću ga vratiti. Hej, gde ćeš? Samo pazi šta radiš, dušice. Kao što im ime kaže, fiksizi žive da bi pomagali mašinama i aparatima. Ali mašine su veoma velike, a fiksizi vrlo mali. Zato nikako ne mogu bez alata. Nekad davno fiksizi su se služili svim što nađu. Percima, koncem, čiodama. Ali sad imaju rance zvane pakomati. U pakomatu su sve vrste alata. Samo pritisneš dugme i pakomat se brzo zavrti i izbaci kuku, magnet, čak i padobran. Odrasli fiksizi imaju svoj pakomat. Deca moraju marljivo da uče u školi i polože ispit da bi postala punopravni fiksizi. Tek posle svega toga mladi fiksizi dobiju svoj pakomat. I šta sad? Ideš tamo dole samo s tim na sebi? Ne, baš tako. Idemo ovako. Da, tako. Kad povučem cev, povučite me gore. Ha? Rekla je, kad povučem cev, možda me povučeš gore. Dobro. Rekao je dobro. Ne moram da ponavljam to što on kaže. Rekla je da ne moram da ponavljam to što ti kažeš.
Ivka, Nolik, hvala vam. Spasli ste ovaj važan dan. To Pixizi služe. Rekla sam da za to Pixizi služe. Tomase, sa kim to tamo pričaš? Jao, vratila se tvoja mama. Ni sa kim. Hej, možete da se pretvorite u Fiksize, da vas nešto pitam? Zaboravio sam. Kako se ono beše piše 12-godišnjica, sa crticom ili bez? Samo napiši broj. U pravu ste.